Ja sam bio jedan od prvih koji je ilustrirao Novosadsku dečju enciklopediju, koju je izdavala Matica Srpska. Ta dečja enciklopedija, crteži su bili jako veliki, znate, po jedno 70 cm, rađene divno u koloru, koja je doživjela u izdanju Matice, valjda jedno 6 izdanja, Pera je bio knjižar onda, zna vrlo dobre, Slavija je to distribuirala. Onda je izdavao Vukarodić u Beogradu, Minerva u Subotiću, Mazarso u Novom Sadu. Znate, a da vam kažem, radio sam jedan, kad sam bio posle oslobođenja, demobilisan, onda su nas umetnike pokupili, pa smo morali da radimo čitav niz u ulju za mitinge, centralni komitet. Tako da sam ja radio oko 200 portreta, među njima recimo jednog Tita 3 sprata Trnićeve kuće, u ulju. Onda sam radio su neke... Jesu bar plaćali? Molim? Jesu bar plaćali? Da. Da, pa da. I to u ulju, ono je umbra. Pa onda sam radio na 56 kvadratnih metara, malo slep. I onda su to plaćali, jako nas umetnika, to se plaćali. Vrlo dobro su plaćali, oni za propagandu davali komunisti lepe pare, pa mi smo radili. Onda je Branko mogao da putuje za te pare. Zato sam putao po svetu, ja celom Afriku i Evropu. Isključite onaj slučaj kad su vam ponudili dobar honorar za nešto što je vaša supruga smatrala da nije problematično toliko da biste tražili ono vreme 300.000 dinara, pa je... E, znate šta je bilo? Ja sam radio jako mnogo, da vam kažem, mogu reći preko 3.000 idejnih rešenja, skica, panoa, slikanja. Ogroman broj, a hoću da vam kažem, kad dođe jedan poručilac, kaže, moram se napraviti idejno rešenje znaka tog i toga. Onda ja napravim oko 30 varijanata. A šta to znači? Ja činim jedan napor, to je intelektualni rad, da dođem do jednog rešenja koje će stranka uzeti i platiti. Tako je bilo, recimo, Ljubljanska mlekarna. Poruči kod mene idejno rešenje etiketu za sireve. Pokažem, ovo su radili Hrvati, neki tamo je frater, na korica, na tom etiketi, a ovo su radili Hrvati, jedna bogata, raskošna nošnja, ovi, kako se zove, slavonske nošnje. I napravite nama rešenje za ovu. I ja celu noć, bila vrućina, ja se spino i radim za tri dana i napravim jednog gajdaša, vidi se Petrovaradinska tvrđava, Dunav i okolo Novosadske, Ljubljanske mekarne. I oni su platili 250.000 dinara. To je plata godišnja moje supruge. Kako sam onda to plaćao? A od dečje enciklopediji, mi smo jedan moj kolega koji je također radio sa mnom, profesor Nedeljković, i on je akademski slikar, grafičar, mi smo dobivali onda, moram da kažem, na početku smo dobili 200.000 svaki u ono vreme, sljedeći put sam autorske honorare. Sljedeći put sam dizali na 250, stalno sam ova izdanja dolazi posle dve godine. Pa smo dogurali do 500.000 svake. To su bili fantastični honorari. Onda smo mi mogli da putujemo po svetu i da živimo na jednom standardu umetnici. Tako, onda je bilo zato dobro. Sad danas je to već teže. Da li ste doneli vaše stare fotografije? Molim? Da li ste doneli one vaše stare fotografije iz momačkih dana? Jesam, molim vas, lijepo. To da se vratimo na trak, pa da. Pa mi to sahvali sam, pa kad je mogo Pera da donese kako je bio nekad ružan, a sada lep, pa moram i ja to isto da pokažem na nas. Evo, izvolite, ja ću vam pokazati. Evo, izvolite, ovdje je moja supruga. Ja sam ovdje kao, za jedan prospekt, kao zamišljen direktor. To je moja supruga. Vi ćete posle to da poslažete, važi. Moja supruga je bila inače... Da. Da bi mogli lakše da ih pokažemo u kameru. Ovo smo trebali uraditi pre emisije, ali ja sam se sad setila. Da. Vi ćete to... A vi ste zapamtili, vidite kako žene zapamte one fotografije ranije. Lepe. Znate šta, nekad su se pravile samo crno-bele fotografije, jeste, a ja, jeste, koja sam se amaterski nekad kao klinka bavila fotografijom, smatram da su najlepše fotografije crno-bele fotografije. I hoću da vam kažem nešto pobliže. Od vaše generacije tražim da pogledam njihove fotografije iz mlađih dana. Da. Jer to su po pravilu... hoće li moći kamera ovo da... To je moja supruga. Ona je bila Hrvatica, po majici Mađarica.
A ovaj, žena mi je, da, to sam rekao, ja sam po majici grčkog porekla, a otac mi je Srbin. A ko je ovdje, to sam ja u mlađim danima. Da, nekad su bile aktuelne te male fotografije. A ovdje sam kao, vidite, vazdušni strelac. Proda, a to su avioni kao štuka koje pikiraju dole. Ruski bombarderska taktička avijacija, štrmovici. Nose bombe, kačuše, topove, mitraljeze. To je isto moja, jeli? Ovo. A ovo je isto moja kad sam bio u Istanbulu, u Zlatan rat tamo. U muzeju. Ništa, pala su dve. Tlike. Ovo je, da vidim ko je to. Moj sin, Adrian, kad je bio mali. Znate, mi smo mješana porodica. Moja snaja muslimanka, moja supruga Hrvatica, ja sam Srbin grčkog porekla. I mi smo mješane porodica jugoslovenske. Jugoslovene. Ovo kad sam bio u Kremlju, znate, u Kremlju. A ovo, da, ovo je ta slika naopako, u Istanbulu. U Istanbulu. Puno ste putovali. Ovo je moj sin Adrian, kad je bio vojnik. On je sada odrastao. Ove manje fotografije tamo kad sam bio mladi. Ovo sam ja još, da. Se vidi tamo dobro, se ja vidim tamo dobro. Ovo sam ja, to sam na, u Leningradu, mislim tamo, jeste. Leningrad. Ovo ja kad sam bio vojnik u Jurišnavaciji. A ovo sam u Leninovoj biblioteci u, mislim, u Moskvi. To se ne vidi tamo. Vidi se kako ja vidim. A ovo sam ovdje, da vidim, okrenite. Bolje biste vidjeli da gledate u monitor. To je opet negdje u inostranstvu. Ja sam mnogo putao i po Evropi, po Africi, Egipat, Alžir, Tunis, Pariz, Maroko. A ovo, evo, ovo je trijumf Alijezije, ono je Pariz. To je trijumf Parizu. Da, tu u Parizu jeste. Evo sad će kolega da sumira ovo. E, kad smo obilazi Louvre, znate, Versailles, šta je znam. A ko je ovo da vidim, ne vidim. Ne vidim ni ja. Ja sam pored aviona, da, stanovnika. Ovo je isto, tamo sam u Istanbulu. A ovo je? To je moja supruga. U Kraljevski dvor u Madridu. A ovo je nečija vizitka, si što onda pokupio moje fotografije što se ispale. Ona imala čerku iz prvog braka, Arijanu. Sad je se vratila natrag u Sidney. Ona je živjela 12 godina u Sidney i morala da ode tamo da bi one njenu penziju izvukla 2 godine. Tamo ima 12 godina služba, ovdje 20. I sad mora da bude 2 godine u Sidney, živi u centru Sidneya. Ovo je ja kad sam bio star, to kad sam bio stariji. I ovo kad sam bio stariji, a ovo kad sam bio mlad, još mlađi. Da, tako to sve se ljudi menjaju. Dobro, Čika Branko, u vašoj karijeri slikara, šta vam je najteže padalo kod tih porudžbi? Po? Kod tih porudžbina. Znate šta da vam kažem, vidite, ja, ne samo ja, i moj kolega je posle došao, Miša Nedeljković, on je profesor inače, akademski slikar isto. Mi smo bili kreativci, to znači idejni koji stvaraju originalno ideje. Zamislite, vi dobijemo po nekoliko, onda se postavila uslužno preduzeće, je bio propaganda. To preduzeće, narudžbine su padale, morao se napraviti idejno rješenje, kristalni pekar. Morao se napraviti idejno rješenje, treba nam povelja. Napravite nam, morao se idejno rješenje za poštansku marku, opštinsku. Mi smo ti koji stvaramo. Koji stvaramo. A to je ogroman napor bio. Znate? A onda dođete kući pa privatno vam zvoju telefonima, radite to. Ja se čudim da moje ruke još stoje, ne drmaju se. A sitne smo radili na prezan, ja čitam bez naučaja najsitnije slova. A radili smo precizno da dak zaustavite da nešto. Slikali smo velike površine na sajmu novosadskom reklamne. Poslije sam ja došao za likovnog urednika na sajmu, a kolega je bio direktor posle Miša, u školi je predavao umetnicima i direktor centra ovoga Radničkog univerziteta.